Povodom obeležavanja Dana sećanja na stradanje i pogrom Srba na Kosovu i Metohiji održana je specijalna projekcija filma Mrak u Galeriji Beograd. Radnja filma zasnovana je na istinitim događajima koji su se odigrali u vreme martovskog pogroma. Ovo kinematografsko ostvarenje u režiji Dušana Milića obrađuje potresnu životnu priču ispričanu kroz vizuru devojčice Milice, koja sa majkom i dedom živi u planinskim delovima Kosova. Sa autorskom i glumačkom ekipom razgovarali smo o filmu i tome koliko je važno da se govori o ovom nemilom događaju. Pa meni se još nisu slegli utisci. Ovo je prvi put da sada prikazujem pred pravom publikom bioskopom, da kažem, ovaj film. Reakcije neke sa festa su bile jako dobre. Vidjet ćemo sad kako će da bude sa ove strane. Za mene je to izuzetno važno. Ja sam izuzetno ponosan što sam snimio ovu priču, zato što mislim da je ova tema neka tema koja ne sme da bude zaboravljena, da kažemo, među nama, i zbog toga sam izuzetno ponosan što sam uspeo da isteram na kraju ovu priču i da uspeo sam da napravim koprodukciju sa 5 zemalja. Reditelj Dušan Milić objasnio je da li ovaj film može uticati na poboljšanje položaja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Ja nisam optimista po tom pitanju. Ja mislim da će morati mnogo godina da prođe da bi mi mogli da napravimo neku ravnotežu, neki balans između ta dva naroda koji su u zavadi, tako da moram da vam odgovorim negativno na ovo pitanje. Mrak je imao svetsku premijeru tokom januara na 33. filmskom festivalu u Trstu i svečanu premijeru krajem februara na 50. jubilarnom festu, gde je izazvao veliko oduševljenje publike. Glavna uloga poverena je Slavku Štimcu, koji je istakao da je zbog same tematike filma njegov zadatak bio teži. Ja sam pratio karakter, pratio moj lik. Ovaj film je rađen u formi horora koje, ajde, možemo tako reći, i to je, bavi se strahom. I iskreno da vam kažem, mi svi znamo šta se dešavalo i šta se dešava. Odgovornost je za svaki lik koji se pravi, za svaki karakter koji pokušavate da predstavite, imate odgovornost. I jednostavno, ja bar smatram da sam profesionalac, pokušavam da budem. Ovaj film je, ima jednu univerzalnost koja i korespondira sa zaista za svakim ljudskim bićem, o tome se radi. On može da se smesti u bilo koji deo kugle zemaljske, u bilo koji prostor, sa bilo kojim ljudima. Ono što je tragično jeste da je strašno da čovjek mora da živi u strahu. Pomenuti film nastao je u koprodukciji Srbije, Danske, Bugarske, Italije i Grčke, što ga čini internacionalnim kinematografskim ostvarenjem. Nikola Rakočević, koji je takođe deo ove glumačke ekipe, ukazao je na značaj toga što je u pitanju film međunarodnog karaktera. Glumci su glumci i treba da učestvuju u ovom filmu, i Kosovo jeste internacionalna priča. Dakle, to nije jednostavno samo naša priča. Znači, to je priča za ceo svet. I treba da učestvuju ljudi iz raznih zemalja. U našem filmu učestvuju jako dobri glumci i sa svih strana sveta, a ima jako malo uloga za film. Dakle, nema puno uloga kao inače što ima u filmu. Ovaj film ima jako malo uloga i ima izuzetnih glumaca od Amerike preko Italije, Srbije, Bugarske, Makedonije itd. Film Mrak u režiji Dušana Milića osvojio je nagradu publike na 33. filmskom festivalu Trstu.